Koliko su važne nove, drugačije pozorišne scene? Zašto u pozorištu treba uvek tražiti više? Ja volim da tu strukturu razrušim pravim životom, čistim životom, jer od života nema ništa ni jače, ni snažnije, ni lepše, ni opasnije. O radosti stvaranja nove predstave u emisiji Do detalja govori rediteljka Ivana Vujić. Subota u 23. Drugi program RTS-a.